Ana, dobro jutro tebi. Tako je, posle onih koncerata koji su bili održani na ovom prostoru prethodnih dana, sve je u redu sada i podno tvrđave i sve je, da kažem, u najboljem redu. A prema najavama izvođača radova, danas bi trebalo da počne prva faza rekonstrukcije, odnosno realizacije projekta oživljavanje srednjevekovne tvrđave Kale. O ovoj temi razgovaram sa Bojanom Ranđelovićem, gradskim većnikom. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vama. Danas počinje ova prva faza, tako su bar najavili izvođači radova. Neka vrednost projektovane je nešto malo manja od 10 miliona dinara. Pola sredstava obezbedio grad Pirot, pola ministarstvo. Da čujemo šta sve podrazumeva ova prva faza. Pa da, ministarstvo je obezbedilo 5 miliona dinara za projekat oživljavanje srpske srednjevekovne tvrđave Kale. Mi smo obezbedili još 5 miliona i 100 hiljade dinara za prvu fazu ovog projekta. Nažalost, tri javne nabavke su u prethodnom periodu uspele. Evo, najzad uspela je četvrta javna nabavka. Javio se ponuđač radova koji je dao oko 600.000 manje od predmetne cene javne nabavke. Prošle nedelje smo uveli izvođača radova u posao sa nadzornim organom iz dela nadzora za elektroinstalacije i telekomunikacijne instalacije, ali također bio je prisutan i predstavnik Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša koji će raditi konzervatorski nadzor. Samo da kažem, posle obimne rekonstrukcije koja je izvedena na tvrđavi u vrednosti od 400.000 eura 2018. godine, posle koje je ova tvrđava dobila ovakav izgled kakav je dobila, koja je prelepa. Što se tiče građevinskih radova, sada slede fini radovi, to prva faza na oživljavanju srpske srednjevekovne tvrđave Kale. Što se tiče ove predmetne javne nabavke, u planu je razvod telekomunikacijnih i elektroenergetskih instalacija kroz ceo objekat i u svih pet kula. A što se tiče samo ovog dela projekta oživljavanja kula preko stalnih postavki sa multimedijalnim sadržajima, u ovoj prvoj fazi sređuje se prva kula crkvica koja ima dve prostorije. U prvoj prostoriji bit će suvenirnica, u drugoj prostoriji prikazivaće se tematski sadržaj Pirot kroz vekove, a u istočnoj kuli koji je takođe predmet sređivanja, odnosno oživljavanja u ovoj javnoj nabavci, radit će se tematska postavka srpske srednjevekovne tvrđave i gradovi Srbije. Imamo još tri, ali tako? Te neke pet faze su, nekih pet faza je predviđeno? Ne, predviđene su dve faze. Ovo je prva faza, a u drugoj fazi sređivaće se i ostale tri kule. Što se tiče ovih dveju kula, radit će se stolarija, nabavka multimedijalne opreme i sadržaja, a takođe i rasveta u ove dve kule. U drugoj fazi sređivaće se sadržaj u preostale tri kule, tako da očekujemo i sledeće godine da grad takođe konkursno konkuriše preko Ministarstva turizma, telekomunikacije i trgovine. Kao što sami znate, ova tvrđava je kulturno-istorijski spomenik od velikog značaja, tako da očekujemo takođe podršku u finansijsko od ministarstva i sledeće godine, a mi ćemo isto odvojiti novac i sledeće godine, tako da što se tiče ovih radova očekujemo krajem sledeće godine završetak na oplemenjivanju sadržaja u kulima, kako bi posetioci imali kroz te tematske postavke u svih pet kula da vide određene sadržaje. Takođe, ono što ostaje da tokom sledeće godine i softverski podržimo ove multimedijalne uređaje, odnosno očekuje nas javna nabavka za izradu softverskih rešenja na osnovu elaborata koji su radili stručnjaci Zavoda zaštitu spomenika kulture iz Niša. Sada ste ih upravo pomenuli, grad Pirot, stručnjaci Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Koliko je trajala sama priprema za sve ove radove koji će se tek izvoditi i ko je sve tu pomagao i koji su to važni ljudi koje bi trebalo da pomenemo kada je u pitanju samo oživljavanje tvrđave? Pa, dugo je trajala priprema projektno-tehničke dokumentacije za podršku za oživljavanje srpske srednjevekovne tvrđave Kale. Jedan deo projekta i najvažniji deo projekta upravo su uradili stručnjaci iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture, gde su izradili elaborat za oživljavanje srpske srednjevekovne po kome se i radi sadržaj multimedijalni u svih pet kula. A ono što smo mi uradili kao podršku ovom projektu, to je dopuna ovog projekta u smislu razvoda telekomunikacijne i elektroopreme, ali takođe i predmet ove javne nabavke i gromobranska zaštita ovog objekta.
Najavili ste drugu fazu za narednu godinu. Da li postoje već neka predračunska vrednost za tu drugu fazu? Pa da, ukupna vrednost projekta je oko 25 ili 6 miliona dinara. U ovoj fazi smo odvojili 10 miliona i 100 hiljada, u drugoj fazi za preostale tri kule i njihove sadržaje. Očekuje nas izdvajanje negde oko 14 miliona, kao što sam malo pre rekao, očekujemo značajnu podršku ministarstva, mi ćemo odvojiti dodatni novac, ali nama je prioritet da oživimo ovu srpsko srednjovekovnu tvrđavu Kale, koja je i sada atraktivna i prihvatljiva posetiocima, koja super izgleda što se tiče građevinskog dela, ali ono što ostaje, taj finiji deo projekta na realizaciji sadržaja da bi posetioci imali kompletan doživljaj. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste, radovi bi danas trebalo da počnu, a prema najavama izvođač radova ima rok od 45 dana da završi ovu prvu fazu. Nadamo se da će radovi biti završeni u roku i da ćemo i dalje uživati i fotografisati se ovde u ovom prelepom ambijentu. Studio?